Što se imuniteta tiče, mi uvek negde u prvom planu i uvek o tome govorimo da je veoma važna ta neka pravilna ishrana, zdrav način života. E sada što se ovoga tiče, pogotovo ovde mislim pre svega na tinejdžere, na decu preko 13-14 godina, srednjoškolce, oni tokom raspusta puno se više kreću, za mene dan za noć, spavaju preko dana, noću kasno ostaju u gradu, na ulici, roditelji se žale i onda su poremetili taj neki ritam dnevnih aktivnosti i spavanja i ishrane, tako da ono što ću prvo da im posavetujem to je da je krajnje vreme, znači da taj svoj ritam vrate negde u normalu, upravo zato da bi im imunitet funkcionisao kako treba. Naravno, roditelji uvijek pitaju šta dati za imunitet. Suplemenata ima mnogo, ne znate ni broj ni vrstu više preparata koji se nude, međutim oni dugo treba da se daju da bi imali efekta. Zato je vrlo važno ovo što sam rekla na početku, zdrava ishrana. Treba iskoristiti ovaj period godine kada ima svežeg povrća, svežeg voća, onoga što raste ovde kod nas, našeg povrća i voća, i to deca treba da jedu da bi bila zdrava, jer će tako najbolje da se unesu i iskoriste svi oni vitamini i minerali kojih ima u ovim namirnicama. To je savet za imunitet i naravno mi u toku septembra obično i nemamo gužve, te kasnije krenu infekcije, ali to je tako uobičajeno, kažem, za već u oktobru bude puno više bolesnih u školskom dispanzeru.